Za decu iz vrtića Eko Maskembal, pred mlađim osnovcima zadatak da još jednom budu eko reporteri. Ove godine je isto novina da bude organizovan, znači, Eko Maskembal i sva deca, bez obzira na to da li će biti jedan od dobitnika nagrada, prodefilovaće toga dana i organizovaćemo Eko Maskembal da i njima bude zanimljivo i da svi lepo provedemo toga dana. Oni nam šalju kostime, najmlađa kategorija preškolci, druga kategorija su učenici od prvog do četvrtog razreda i oni je potrebno da nam pošalju ekofotografije, što znači da je tema ove godine najlepši kutak prirode moga kraja. Učenicima od petog do osmog razreda i ove godine namenjen je literarni konkurs. Njihov zadatak je da napišu literarni rad na temu Pirot ne pripada samo tebi, zato ga od otpada poštedi, što znači i za Dimitrovgrad, Babušnicu i Belu Palanku, u zavisnosti odakle nam učenici dolaze, svako će pisati temu za svoj kraj. A srednjoškolci, kako će izgledati taj deo konkursa koji je namenjen njima? Srednjoškolci će izraditi literarni rad, takođe je za njih literarni rad na temu Reciklirajmo za Pirot, kao Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka, svako iz svoga kraja. Radovi se šalju na mail konkursdeponija@gmail.com do kraja maja. Cilj organizovanja nagradnog eko konkursa je prvenstveno podizanje ekološke svesti kod dece. Samim tim, kad uključimo decu, mi smo uključili i lokalno stanovništvo, znači sa njima učestvuju roditelji, bake, deke, nastavnici, učitelji, i to je prvenstveno cilj svega ovoga, da se radi na očuvanju i zaštiti životne sredine i prirode, što je nama prioritet svima. Rezultati konkursa biće najkasnije objavljeni 4. juna na sajtu Deponije. Za autore po tri najbolja rada i sve četiri kategorije novčane nagrade od 8, 10 i 12.000 dinara. Dodela nagrada biće u parku na Kaleu 5. juna, tradicionalno na Svetski dan zaštite životne sredine.